Večeras u 19 časova u Novom Sadu održat će se koncert u čast Đorđa Balaševića Veče pod jednom zvezdom. Deo ulice Jovana Cvića u kojoj će biti realizovan događaj zatvoren je za saobraćaj od 17. januara, a mi uživo idemo na tu lokaciju. Taj događaj prati naša Milana Kadrić. Milana, kaži nam, da li se publika već okuplja i kakva je situacija u tom delu grada kada je reč o saobraćaju? Ima li gužve, zastoja? Da, zastoj je periodičan u ovom delu Cvićeve ulice iz pravca Temerinske, s obzirom na to da automobili mogu da idu samo levo ili desno u ulicu Karađorđevu. Tako da smo mi prisustvovali, par puta se desilo kratko začepljenje saobraćaja. Kao što vidite, mi se ne nalazimo ispred kuće Đorđa Balaševića, zato što naša ekipa, nakon što je puštena da prođe u taj deo, smo nakon nekoliko minuta zamoljeni od strane privatnog obezbeđenja porodice Balašević da napustimo događaj i, kako nam je rečeno, zabranjeno nam je da ga ispratimo i da snimamo bilo šta što se tiče tog događaja. Tako da će svi oni naši gledalci koji nisu u mogućnosti da dođu u Novi Sad, u Cvićevu ulicu, na ovaj koncert, biti uskraćeni izveštaja bar kada je naša televizijska kuća u pitanju. Što se tiče vremena, hladno je, tako da ukoliko krećete u neku šetnju ili možda na ovaj koncert, toplo se obucite i prijatno je, nema padavina, ali se svakako toplije obucite. Teodora?